Moji dragi danci svetlosti, danas za vas imam jedan nail tutorial, hoću da podelim s damama kako ja radim svoj French tip, znači francuski manikir. Pre svega hoću da kažem da je jako, jako bitna stvar da koristite base coat, što ja nisam ovaj put učinila, samo zato što sam potrošila one koje sam imala i nisam više imala ništa pored sebe. Samo iz tog razloga prvo stavljam ovaj beli lak, inače bih pre bilo kakvih lera stavila, znači taj osnovni base coat koji je hranljiv i sa nekim vitaminima i šta ja znam. Znači to je super, super bitno i jača vaše nokte. I pomaže da vam nokti ne budu žuti od laka vremenom. Ja lično, znači, volim najviše ovaj French da radim u nekim šarenim bojama i ne volim one klasične, ono kao boja kože, beli vrh i šta ja znam, to mi je ono malo a jako, jako volim šljokice, tako da sam ovaj put se odlučila da okej bude bilo, ali da ovo ostalo sve bude od šljokice. Ono što hoću da kažem što je bitno jeste da možete ovdje vidjeti da ja jako, jako, jako puno slojeva stavljam i okolo mog nokta i iza, znači, što je vrlo, vrlo važno ako želite da imate snažne i duge nokte, znači ako hoćete da puštate svoje nokte. Isto tako i za top coat, znači onaj gornji sloj i za ove srednje slojeve, znači ja sve stavljam skroz oko vrha svog nokta. Znači onako tanki sloj, ali svaki put kad namažem stavim malo i iza. To jako, jako puno pomaže, ne možete da verite koliko to pomaže, da se ne lome nokti i da ostanu čvrsti. Napravit ću poseban video baš o nekim mojim pravilima, znači šta ja radim kada hoću puštam nokte, gdje ću vam reći malo detaljnije ove nekim stvarima koje ja primenjam. Ovo je jako, jako jednostavno. Samo treba malo strpljenja i jedna mirna ruka da sve bude jednako i da sačekate da se do kraja osuši. Ali kada ovako radite, znači mnogo, mnogo duže vam traje vaš dizajn i budu jači nokti, znači ne lome se, zaista, zaista možete da ih puštate. E, ovo je znači taj šljokasti lak koji obožavam, znači ja volim te šljokice u svim mogućim nijansama, ono, znači sve mi je lepo i volim da koristim i znači ovako samo na da nema ispod nekog sloja, volim i preko nekih boja da koristim, mislim da je to ono fantastična stvar i mogu vam reći da ti lakovi koji u sebi imaju šljokice jako, jako su nekako debeli i baš fino štite nokte.